Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati funkcionalne jednačine. Imamo ovu prvu funkcionalnu jednačinu f od 3x minus 5 da je jednako 6x plus 10. Dakle, u ovoj funkcionalnoj jednačini imamo u argumentu 3x minus 5, a nama bi odgovaralo kada bi smo mi rešili da vidimo čemu je jednako f od x. Dakle, umjesto ovog 3x minus 5, jednostavno mora se pojavi u zagradi kao argument samo x. I šta mi radimo? Pa pribegavamo uvođenju smene, dakle to što je u zagradi kao argument 3x minus 5, stavimo da je jednako nekom novom slovu, dakle slovu t, odnosno 3x će sada biti jednako ovo minus 5, prebacimo sa desne strane, postaće plus 5, dakle 3x će biti jednako t plus 5, ovo 3x je isto što i 3 puta x. Pa želimo da izgubimo tu trojku, možemo da izgubimo na dva načina, deljenjem sa 3 ili množenjem sa 1/3, sve jedno, znači imat ćemo 1/3 puta 3x da je jednako 1/3 što množi t plus 5, obavezno t plus 5 u zagradi, ovde se trojka i trojka skrate i 1 puta x i x, dakle dobit ćemo da x jednako t plus 5 kroz 3. I onda se sad vratimo ovde, dakle umesto f od, umesto pišemo 3x minus 5, mi ćemo pisati t, jer smo uveli smenu da je to t, da je jednako, kaže 6x plus 10. Šesticu prepisujemo puta, umesto da pišem x, dobit ćemo tu x koje je izraženo preko t-a, znači nećemo pišemo to x, nego ćemo pisati ovo t plus 5 kroz 3, znači bit će 6 puta t plus 5 kroz 3 i na kraju ovo plus 10 prepišemo. Sad imamo dakle da je f od t jednako, ovde možemo skratimo šesticu i trojku sa 3, ovde će ostati 1, ovde će ostati 2, znači imat ćemo 2 puta obavezno u zagradi t plus 5 i plus 10. F od t će biti jednako, množimo 2 sa t, to je 2t, i množimo 2 sa 5, to je plus 10, i ovde plus 10. Dakle, f od t će biti jednako 2t plus 20, ali nama ne treba da rešavamo ovu funkcionalnu jednačinu po promenljivoj t, nego po promenljivoj x, pa samo na kraju, dakle, umesto slova t napišete slovo x, dakle, imat ćemo da f od x jednako 2x plus 20, i to je rešenje ovog prvog zadatka. Sljedeći zadatak radimo slično, opet ovde kao argument imamo 6 minus 2x, a nas zanima čemu je jednako f od x, dakle uvodit ćemo smenu da to što je bila komplikacija da postane jedno jedino slovo i onda ćemo imati sad da rešimo ovu jednačinu da izrazimo po x, znači ovo minus 2x će da nam ostane, a ovo plus 6 ćemo da prebacimo sa desne strane i to će postati minus 6, znači to će biti jednako t minus 6. I sad podelimo celu jednačinu sa minus 2 ili pomnožimo sa minus 1/2, sve jedno. Cilj je da nam se izgubi ova minus 2, znači bit će minus 2x kroz minus 2, da je jednako t na minus 6 kroz minus 2, dakle deljenje i razlomačka crta, to je jedno te isto. Ovde se skrate minus 2 i minus 2, ostane samo x, ovaj minus možemo da podignemo gore i to će biti minus t minus 6 pa kroz 2, x će biti jednako, ako hoćete ovaj minus možemo ovde da ubacimo u ovoj zagradi, mada nema potrebe, iznad razlomačke crte, pardon, i onda neće biti ovde t minus 6, nego će se okrenuti znaci, bit će 6 minus t, dakle ovaj minus će da im okrene znakove, pa kroz 2. E sad, to kad smo dobili čemu je jednako x, vratimo se na ovu našu funkcionalnu jednačinu, imat ćemo da je f od, ovu zagradu imamo umjesto, pišem 6 minus 2x, pisat ću slovo t. Imaćemo da f od t jednako, ovu trojku prepišemo, plus prepišemo, devetku prepišemo, a umesto x da prepišemo, prepisat ćemo x koje je izraženo preko promenljive t, dakle dobili smo ovde da x jednako 6 minus t kroz 2, odnosno f od t će biti jednako 3 plus, gore ćemo imati množimo devetku sa 6, to je 54, i množit ćemo devetku sa minus t, to je minus 9t pa kroz 2. Ovu trojku ću napišem kao 3 kroz 1, pa ću proširim sa 2 da bismo ova dva razlomka doveli da imaju istu zajedničku razlomačku crtu, dakle dovodimo ih na zajednički, dakle prvi razlomak je 6/2, drugi je 54 minus 9t pa kroz 2,
f od t će biti jednako 6 plus 54 minus 9t pa kroz 2. F od t će biti jednako 6 plus 54, to je 60, pa minus 9t kroz 2. Možemo da ga ostavimo ovako, a možemo i da podelimo na dva razlomka, sve jedno je. Ako bismo delili na dva razlomka, prvi razlomak je 60 kroz 2, 60 kroz 2 je 30 minus, a drugi razlomak je 9 polovine t. I onda samo vratimo, umjesto da bude popromenljivo i t, stavimo da bude popromenljivo x, znači to će biti jednako 30 minus 9 polovina x i ovim smo rešili ovu funkcionalnu jednačinu. To je to za sada, pozdrav!